Glava 20. Tada reče Bog sve ove riječi govoreći: Ja sam Gospod, Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje egipatske, iz doma ropskoga. Nemoj imati drugih bogova uzame. Ne gradi sebi lika rezana, niti kakve slike od onoga što je gore na nebu, ili dolje na zemlji, ili u vodi ispod zemlje. Nemoj im se klanjati, niti im služiti, jer sam ja, Gospod, Bog tvoj, Bog revnitelj, koji pohodim grijehe otačke na sinovima do trećega i do četvrtoga koljena, onih koji mrze na mene. A činim milost na tisućama onih koji me ljube i čuvaju zapovijesti moje. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće pred Gospodom biti prav ko uzme ime njegovo uzalud. Sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Šest dana radi i svršuj sve poslove svoje. A sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Tada nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živinče tvoje, ni stranac koji je među vratima tvojim. Jer je za šest dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i što je god u njima, a u sedmi dan počinu. Zato je blagoslovio Gospod dan od odmora i posvetio ga. Poštuj oca i mater svoju, da ti se produlje dani na zemlji koju ti da Gospod Bog tvoj. Ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svjedoči lažno na bližnjega svojega. Ne poželi kuće bližnjega svojega, ne poželi žene bližnjega svojega, ni sluge njegove, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. I vas narod vidje grom i munju, i trubu gdje trubi, i goru gdje se dimi, i narod vidjevši to uzmače i stade izdaleka, i rekoše Mojsiju: Govori nam ti i slušat ćemo, a neka nam ne govori Bog da ne pomremo. A Mojsije reče narodu: Ne bojte se, jer Bog dođe da vas iskuša i da vam pred očima bude strah njegov da ne biste griješili. I narod stajaše izdaleka, a Mojsije pristupi k mraku u kojem bješe Bog. I Gospod reče Mojsiju: Ovako kaži sinovima Izraelovim: Vidjeli ste gdje vam s neba govorih. Ne gradite uzame bogova srebrnih, ni bogova zlatnih ne gradite sebi. Oltar od zemlje načini mi, na kojem ćeš mi prinositi žrtve svoje paljenice i žrtve svoje zahvalne, sitnu i krupnu stoku svoju. Na kojem god mjestu zapovjedim da se spominje ime moje, doći ću k tebi i blagoslovit ću te. Ako li mi načiniš oltar od kamena, nemoj načiniti od tesanoga kamena, jer ako povučeš po njemu gvožđem, oskvrnućeš ga. Nemoj uz basamake ići k oltaru mojemu, da se ne bi otkrila golotinja tvoja kod njega.